koje je trebalo da se odigra u subotu odloženo je za sredu. Nadamo se da će da se odigra, nadamo se da neće da bude pogoršanje vremena. Ono što je bitno za nas, to je da nam odlaganje kola nije dobro došlo posle dobrog rada u pauzi prvenstva. Posle dve pobede na strani čekili smo nezgodnu ekipu Crnokrosu, ali smo, smatramo, bili u nekoj formi, tako da smo očekivali ovaj pobedu i gledali smo neki ritam da nastavimo. Što se igranja tiče, zato smo posle odlaganja kola odigrali prijateljsku utakmicu Konstantinu da bi nastavili taj ritam. Nastavljamo dalje da radimo, nadamo se da će u sredu da se nastavi prvenstvo, da neće biti novih padavina i da ne bude odlaganje, a u krajnjem slučaju šta god da bude, mi moramo da se privikamo i da odrađujemo maksimalno. Trenirat ćemo normalno, imamo odlične uslove u našoj hali, radimo dva puta dnevno, tri puta nedeljno. Nadamo se da ćemo da odigramo u sredu protiv ekipe Crnokrose, ekipe koja je na početku prvenstva važila za glavnog favorita za ulazak u viši rang, ekipa koja ima izvanredne uslove, ima četiri igrača koji su značila nešto u prvoj saveznoj ligi, veoma iskusna ekipa. Na njihovu žalost nisu im se poklopile ambicije i kvalitet igrača sa rezultatima. Ekipa ima isti broj bodova kao i mi, 7 pobjede i 8 poraza, tako da moramo da zaboravimo, ko što i radimo, svaku prethodnu utakmicu, šta god da se desilo, da li se pobedi ili se izgubi, svaka sljedeća nam je najbitnija. Znamo da ima još 11 kola do kraja i da moramo najmanje 6 pobjeda da ostvarimo da bi ostvarili...